Kao što smo rekli, uhapšen još jedan Srbin na severu Kosova i Metohije. Brisel očekuje od Vučića i Kurtija da se odazovu pozivu Borelja. Stoltenberg pozvao Beograd i Prištinu na smirivanje tenzija i povratak dijalogu. Proglašena je elementarna nepogoda u 56 gradova i opština u Srbiji. Amerika ne podržava nezavisnost Tajvana, rekao Blinken u Pekingu. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišem sa Duškom Vukajlovićem, direktorom Ekomedije, i Draganom Vujičićem, novinarom Večernjih novosti. Oni su moji gosti. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Izvolite. Hvala. Još jedan Srbin uhapšen juče, šest za protekle tri nedelje i poziv je da se ide u Brisel. Na taj poziv još uvek niko nije odgovorio i sad u ovakvoj situaciji kako se iko iole normalan i pri zdravoj svesti nada da će neko i odgovoriti ovom pozivu? Pa ne znam, zaista to je... Ovo je sada vreme da se, ne znam, mi smo do sada odgovarali i praktično molili da se ta situacija reše. Ovo je sada vreme zaista za tišinu, za jedan muk. Ovo je sada vreme kada treba ostaviti njima da zapadnoj toj, ne znam, politici, da ono što su obećali da to ispune. Ne znam šta bi se radilo kod Borelja, verujte mi, on je u martu, u Ohridu, sredina marta, čovjek je obećao za mjesec dana zajednice srpskih opština. Obećao je javno. Prošlo je dva mjeseca. Ne znam šta bi sada moglo da se obeća. Novi plan, američki. Znate, ovo je sada vreme. I tada kakva je bila situacija, bilo je onako teško zamisliti da se sedne opet u Briselu da se razgovara, a kamoli za sve ovo vreme, koliko se stvari izdešavalo i koliko je situacija kulminirala? Ovo je u pitanju jedan otvoreni rasizam zapadne civilizacije, desegregacija. Srpski narod je tu na meti i to više ne može da se krije. Dakle, sever Kosmeta, dakle, te četiri opštine, to je jedan logor na otvorenom. Znate, u Varšavskom getu, kada su Jevreji bili, oni su imali svoju policiju. Oni su imali svoje organe reda. Srbi nemaju svoje organe reda. Dakle, gore nego u Varšavskom getu. Ja ne znam šta bi sad moglo da se priča. Na koju još temu još da pričamo. Imate jednu ciničnu situaciju da ljudi koji treba štite Srbe, štite ljude koji su na silu ušli u njihove opštine. To je situacija apsolutno van pameti, van kontrole. I u sklopu je, ja ne mogu da se otnem utisku, slušao sam ovoga, vidio sam izjavu, ne znam, predsjednika Češke koji kaže da, postoji ruski narod, tamo treba da se drži kao što su držani, ne znam, Japanci u toku Drugog svjetskog rata. Da, to je opravdano. I to se događa prema Srbima. Znate, bilo je smešno. Kada su, nije bilo smešno, nego kada su branili, ne znam, Dostojevsku ili Krtsko-Oraščića, da se ne igra nigde u Evropi. Evo, ovo je sada došlo i kod nas. Dakle, svi pravoslavni su sumnjivi, svi pravoslavni moraju da budu na nekom posebnom režimu. I ovo je, to je ta evropski rasizam, to je to nasljeđe zapadne Evrope. Niko ne može da me ubedi da je u pitanju bilo što drugo. Sve razgovore smo prošli, sve te diplomatske pokušaje koje su nam, evo koliko je to godina već, više i da ne brojimo. I evo mi sad opet imamo sad opet neki novi plan koji se nešto sprema i tako dalje i tako dalje. Dakle, zaista... A šta novo ima da se spremi? Ne, to niko ne zna šta ima novo da se sprema, niti treba... Gledajte, oni su sve obećali. Dakle, oni su sve obećali, ostaje da ispune to. Ostaje da ispune to. Očigledno da postoji jedna struja, jedna ozbiljna struja u međunarodnoj, toj euroatlantističkoj politici, u tom njihovom nekom razmišljanju da postoje narodi prvog i drugog reda. I to nije ništa novo. Tako je bilo u Drugom svjetskom ratu, tako je bilo. U principu imali smo u Nürnbergu suđenje, pa smo imali plan Diost, nemački, šta se sprema za istočne narode. Koliko koji narod može da ima prava. Dakle, ja to gledam zaista kao jedan... Oni jesu, zapadna civilizacija jeste u velikoj panici, zapadna civilizacija jeste u velikom problemu i ovo što oni rade, dakle, ovo što je, ja to samo tako tumačim. Ono što je meni ironično i meni cinično, dakle, da se Beogradu valja, valjaju protesti protiv nasilja, a na Kosovu, dakle,
Režim u Beogradu je taj koji prouzrokuje nasilje, a na Kosovu i Metohiji opet je taj. Nisam protiv protesta, neću to da kažem, ali hoću da kažem da se percipira, dakle, po svim mrežama i svugde percipiramo da je neko ovde protiv nasilja, a ondašnje nasilje tamo opet je kriv taj koji je i ovde izazvao nasilje. Ovo ja gledam u mojoj karijeri 1991. 1992. 1996. 2000. i ponovo gledam ovde. Dakle, niko tamo nije kriv, nema veze za Srbe, kriv je neko ovde. Ne aboliram nikog za krivicu, samo da kažem da ljudi paze šta rade, da paze, da uzmu u obzir ovo što nam se događa. Postoji velika opasnost, kažem, da će, Jevreji su bili, dok su imali policiju u getu do 1943. godine, koliko toliko su bili sigurni. Do 1943. godine više nisu bili sigurni, a sigurno nekada su ulazili nacisti kao što su nacisti već ušli na Kosovo i Metohiju. E, dobro, ajde, kad smo već pomenuli to i nekako... Uvek govorimo da je taj albanski lobi bio vrlo aktivan u svetu, naročito u Sjedinjenim Američkim Državama, i im izbavili su ozbiljnu mašineriju i na tome su radili sve vreme i rade sve vreme i sada. I mnogo im je lakše da rade sada, jer koliko god Albanci dole imali nekih nesuglasica, oni su u principu svi bore za jednu te istu stvar, je li tako? Za svoju nezavisnost, za odcepljenje od Srbije, da budu priznati, da budu primljeni u Ujedinjene nacije. Kod nas je ovde podeljeno. Mi ni u ovom kritičnom trenutku ne možemo da se ujedinimo, da rešimo najvažnije nacionalno pitanje. Sad si, drago, otvorio mnogo tema, odnosno sve se vrti oko jedne teme, da, ali mnogo različitih stvari. Prvo, taj albanski lobi koji je jak, ko je nama kriv, osim nas samih, što mi nismo stvarali i stvorili jak lobi decenijama unazad. Ja sam kao tad relativno mlad novinar, pre 23 godine, prvi put bio, recimo, u zgradi 2001. u zgradi Ujedinjenih nacija u Njujorku, i grupa nas iz Srbije otišla novinara i tamo šta smo zatekli, jednu situaciju gde je bilo tad 7-8 mladih momaka između svojih recimo 24, 5 i 30, 2-3 godine s Kosova, koji su radili iz Njujorka kao izveštači nekih medija na Kosovu u to vreme. I svaki dan su bili u zgradi Ujedinjenih nacija, svaki dan su se tamo susretali sa svima koji dolaze u tu zgradu, svaki dan su prezentovali neku svoju istinu, navodno, o stradanju Albanaca na Kosovu. S druge strane, bio je samo jedan izveštač iz Srbije, mislim, da li je radio za Večernje novosti ili Tanjug, stariji čovjek od nekih svojih preko 70 godina, koji tako dođe, svrati, iz razumljivih razloga, nije mogo ne da dolazi svaki dan, nego dođe kad dođe neko iz Srbije, neka delegacija, pa on dođe da obiđe da ima malo tu bude. Znači, mi nismo ni tad pre 20 i nešto godina, ni pre 30, ni ko zna koliko dugo ulagali u taj neki naš lobi u svetu, ili se različiti angažovanje lobista svodilo na neke dogovore sa određenih interesnih grupa, ja tebi toliko, ti mene toliko, kako da se mi utalimo, nekako da uradimo nešto zaista u interesu Srbije i srpskog naroda. Ali kažem, to je isključivo naša krivica, nisu krivi Albanci što su imali bolji, jači lobi od nas, jer mi smo, trebalo je da radimo na tome. I to je neki naš propust. A što se tiče ovoga danas i poređenja, ovo što je Dragan poredio Jevreje u getu i ovo što se dešava na Kosovu, da, zaista danas kad gledamo, Srbi na Kosovu apsolutno su kao u nekom, ne samo kao u getu, jednostavno građani drugog reda koji nemaju apsolutno nikakva prava, osim prava da se slobodno isele sa Kosova i da slobodno napuste teritoriju na kojoj žive. Ja sam juče slušao sestru jednog od ovih uhapšenih momaka, mislim da je Lazić, evo sad mi je mozak iz Leposavića, on je bio medicinski radnik, i kaže, jedina krivica njenog brata je ta što on neće da ide sa Kosova, što hoće da ostane da živi u svojoj kući, na svom imanju njegovog oca, dede, bilo koga, i to je krivica svih Srba dole. Ako žele da žive tu gde vekovima žive, ako žele da budu Srbi, ako žele da izraze svoj stav na mirnom protestu, oni su krivi. Sve je dozvoljeno protiv njih, dozvoljeno ih je hapsiti. Imamo sad i ovaj paradoks sa zabranom, slušam Kurtija, kao ova zabrana ulaska srpske robe nije ekonomska, nego bezbednostna. Šta je to bezbednostno kad vi zabranite da uđe kamion, ne znam, sa jogurtom? Šta, plašite se neke jogurt revolucije ili čega? Ne razumem, šta će vam Srbi uraditi s tim? Tako da, Srbi su zaista danas, žive mi odavde kad gledamo iz Beograda, nažalost, većina nije ni svesna koliko je
teško. Nažalost, tako je 1389. na Kosovu imamo probleme. Ali evo, danas u 21. veku koliko je teško živjeti na Kosovu i biti Srbin na Kosovu. Ne samo na severu, nego i dole u enklavama. Ali evo ovo što sam pitao Vuju malo pre. Kako Brisel, kako Borelj misli da se sad sedne za sto i da se priča? Mi do ovih kulminacija koje se dole desile, znamo šta je bilo pitanje svih pitanja koje se mora rešiti da bi se dalje krenulo. Dakle, formiranje zajednice srpskih opština. Ako bi se sad selo u Briselu da razgovara, pa moralo bi da se krene upravo od ovoga što si ti sad rekao. Znači da ljudi više ne žive daleko u getu. Jedino o čemu sad može da se pravi neki hitan dogovor, razgovor, to je da se oslobode svi ovi ljudi koji su uhapšeni bez ikakve krivice, da se omogući, ako ikako moguće, normalan život ljudima dole na Kosovu, a onda da vidimo šta dalje raditi i kako. Ali mi smo ovdje pričali, ja kažem, više me sramota da ja ponavljam ono što sam ovdje kod vas rekao pre 6 mjeseci kad sam verovao Escobaru, kad je rekao sve će biti rešeno odmah, ili Borelju ili bilo kome. Zaista sam verovao u to. Imamo neku garanciju, velike sile, ulazi Amerika konačno u razgovore, nisu više neke birokrate u Briselu za koje se ne zna kome odgovaraju i gde. I šta se desilo? Ništa. Samo imamo to da je Kurti umeđu vremenu poslao Rosu i specijalne snage da okupiraju sever Kosova, imamo hapšenje, imamo nasilje, imamo one izbore koji su ličili na sve osim na izbore. Te vi na manje od 3% stanovništva koje živi na toj teritoriji i koje glasa upisanih birača, uspostavite neku vlast koju čuvaju neki specijalci. Plus kvor. Izbacite ljude koji su radili u opštini, u školi. Zabranite nastavnicima da uđu u školu, da uzmu, ako već ne mogu deca, da uđu, da uzmu dnevnike, da zaključe ocene. I sve to. I onda zamislite kakav je dole život i kakve garancije imaju Srbi. I sve ovo što su dobili u razgovorima, kako možete bilo čemu novom razgovarati kad vidite da u stvari sve ono što je obećano, što je dogovarano, što je razgovarano, što je potpisano još pre 10 godina, da smo mi tad isposlovali ono što je dogovoreno, a to je ta zajednica srpskih opština, svega ovoga što se danas dešava ne bi bilo. I možda bi bilo nečeg. A šta će sad biti? Da li će prihvatiti i predsjednik Vučić ovaj poziv na razgovore 22. Ja ne znam. Dobra, ali treba razgovarati, ali možemo li išta dogovoriti? Sad ne možemo sigurno dogovoriti ništa, osim možda spuštanja tenzija, što jeste apsolutno u interesu, ali dosta je Srbija. Ali Srbija je zaista uradila sve i ne možemo ništa, apsolutno. U Srbiji zameraju što je pokapsila neke ljude koji su ušli sa oružjem na teritoriju. I zahtevaju da se puste. Da. Ali evo, u duhu dosadašnje sve politike koja je vođena, znači predsjednik bi onda trebalo da ode u Brisel. Ma gledajte, kažem, predsjednik se čuje svaki dan sa tim istim Boreljom. Ovdje nije problem da se oni vide sa Boreljom. Mislim, to je lepo da odeš popiješ kafu. Borelj ima problem sa Kurtijem, nema problem sa Vučićem. Ja ne znam zašto bi, koja se sad ponovo poruka šalje, ne znam koji se alibi bi se na taj način dao Kurtiju, ne znam koji bi se kompromis napravio posle svega. Znači, očekio bi se kompromis. Uvek su dve strane. Dakle, Srbi da odustave zajednice srpskih opština, a on će da povuče, razumete, potpuno je besmislen kontekst svih razgovora. Ovo je vreme za ćutanje, na vama je to da radite. Na vama je da isposlujete te dogovore koje, ako ih nema, pa morat ćemo na drugi način da ih isposlujemo. Morat ćemo i mi da implementiramo rezoluciju 1244. Na način da zaštitimo svoje ljude. Gledajte, ovo je potpuno je anticivilizacijski način. Anticivilizacijski način, sesti s njima za sto bilo šta pričati. Ako ne može Hil, ako ne može Borelj... Kako sad možemo da sedimo s njim? Pa kako, zašto bi sedeo svaki dan sa čovekom koja je svrha? Koja je svrha sediti sa Boreljom koji je rekao to što je rekao? Mislim, režim u Briselu, režim u Vašingtonu. To je nešto, to je jednostavno, Lavrov je to definisao, to su ljudi nesposobni da držaju svoju reč. I nisu sposobni, nek me demantuju. Ne mene, nisam ja ništa, niko je ništa. Ali neka demantuje sebe. Neka ostvare taj dogovor. Srbija, naravno, ima i druga rešenja. I to ne smemo se plašiti drugih rešenja. Ne možemo imati taoce 60.000 ljudi tamo. I ne možemo misliti, i ne možemo ovdje, ja kažem, ovdje je problem, ovdje će se dogoditi kao 1991. i 1992. godine, kada je u celoj Hrvatskoj, u celoj Bosni i Hercegovini, u Sloveniji, kada su održavani mitinzi za naoružavanje, za proterivanje Srba, samo su ovdje našim kulturnim radnicima nije bilo jasno šta se događa, nego su bili za mir. Razoružane su čitave jedinice koje su trebale da odu u Ukrajinu,
ovde na Vukovaru da ne pričam koliko je njih bacilo oružje iz autoput, baš zato što su bili za mir. Mi sad imamo jednu potpuno suludu situaciju da je navodno u Beograd je za nasilje, pa su, Srbi su za nekoj administracije, da moram da kažem, administracije u Beogradu. Jer ga oni zovu režim Vučića, a onu zovu administraciju u Vašingtonu. Znači, obrnuto je. Tamo je režim, a ovde je administracija. Administracija Vučića je optužena za generiše nasilje i ovde i na Kosovu. I naravno da je opravdano da oni 50.000 Srba tamo budu taoci. Znači, potpuna zamena teza, potpuna jedna sublimirana poruka se uvek šalje, Srbi su krivi za sve. Ja kao Srbin, ne kao Vučićevac, ja ne mogu to da prećutim i uvek ću govoriti. Dakle, mi smo krivi što smo pravoslavni. I to vidimo da je pravoslavne knjige, 100 miliona može se spali, nikom ništa. Krcko Orašić je jako opasna stvar, ne smije da se igra nigde u svetu. Dostojevski je zabranjen, ne znam, na Milanskom univerzitetu, kao takav. Česi su prošle godine u maju 3000 ljudi, poslovnih ljudi iz Rusije, naterali da izađu na ulice, štrajkuju protiv Putina, da im ne bi zatvorili firme. Pa zamislite, deto, znači mi živimo u jednom nacizmu. Ovo je Evropa, ovo je nacija Evropa. Dakle, režimi u Briselu i režim u Vašingtonu su nacistički režim. I dobro, kada pričam, u stvari ništa nije dobro, ali kada pričam o ovome... Ništa što smo jutro rekli ovde nije dobro. Da, ništa dobro ovde nije, ali evo, za ovih 60.000 ljudi dole, ima li bar nade da će biti poništeni ovi izbori koji su bili 23. aprila? Zapravo, je li to prvi korak koji se mora uraditi iako dođe do ovog sastanka u Briselu? Da se ovi izbori ponište, da se urade novi izbori, da se onda zaista, ako ima volje da se krene u rešavanje ovog problema, da krene se prvo u formiranje ZSO. Pa to je ono što malo pre rekao, da je formirana ZSO, svega ovoga ne bi bilo danas. Sasvim sigurno ne bi mogli da uđu ni Kurtijevi specijalci, ne bi mogli da hapse Srbe, ne bi uz duge cevi postavljali vlast u opštinama u kojima realno ti ljudi koji su izabrani pod navodnicima na takvim izborima apsolutno nemaju nikakav autoritet. Ajde da je to bio odraz slike... Ali misliš ako bi se selo u Briselu sad, uz smirivanje tenzija, da je to prioritetna tema? To jeste prioritetna tema, to sam rekao malo prije, ali sedi se u Briselu toliko dugo, mi toliko dugo pregovaramo i zaista se slažem potpuno s Draganom. Nema iz Srbije ni jednog negativno... Administracija u Beogradu je uvijek bila veoma konstruktivna u svim tim razgovorima. Pokušavajući da nađe se najbolje moguće rešenje, pre svega u očuvanju mira. I ne bi se možda malo pre kad si pričao, delovalo je kao da je pogrešno Srbi za mir bili. Ne, treba biti za mir, ali su svi drugi, kad su svi drugi huškali na rat, mi smo htjeli da pustimo sve i onda svi drugi hoće da ratuju. I onda smo izgubili sve što smo mogli tada da izgubimo. Dok su ubijali... Ma nismo mi izgubili ništa u Beogradu. Izgubio je taj narod Ne smemo mi da se delimo na Srbe iz Beograda, Srbe iz Kragujevca. Nažalost, mi smo podeljeni tako i to treba reći. Mi se delimo, ono što si rekao u uvodu, to je jedinstvo koje nam je potrebno. Nažalost, mi nismo bili jedinstveni, nismo ni sad jedinstveni i kad god trpimo... Ali kako nismo naučili za sve ove godine da osetimo trenutak kad treba da ostavimo sve razmirice po strani i da se ujedinimo? Kad god smo izloženi napadima s polja, mi se delimo iznutra. Mislim, smo bili jedini narod koji u Drugom svjetskom ratu pod nemačkom okupacijom se klao ubijao između sebe. Pa eto, mi od 27. marta 41. ne možemo da se složimo. Pa i dan danas... Otkad je Britanija izvršila taj puč sa genijalnim srpskim generalima. I to traje i traje i traje. I danas se delimo na različite i političke, ideološke i razne druge. Ali moramo da shvatimo. Kao i svi drugi narodi. Pominjali smo sad Albance koji, rekao si lepo, bez obzira na neke njihove podele, kad je u pitanju ono što oni smatraju nacionalnim interesom na Kosovu, tu su svi jedinstveni. Hrvati. Nije bilo hrvatskog političara, ni jednog, ni novinara, ni bilo koga, koji je 92. 3. 4. govorio o Krajini kao o državi ili kao nečemu što nije deo Hrvatske. S druge strane, i pre nego što je Kosovo proglasilo lažnu nezavisnost, ste imali ovdje u Beogradu mnoge iz te kvazi elite koji su pričali o Kosovu kao državi, koji su priznavali kosovsku nezavisnost, ali naravno, kad je u pitanju, recimo, šta se oni tu vode? Vode se tim etničkim momentom da je dole većina Albanaca. U redu.
I Ukrajina je bila većina Srbe, ili u Republici Srpskoj su većina Srbe, ali za njih Republika Srpska i dan danas ne smije da ima nikakva obeležja državnosti, Bosna mora biti multietnička, Srbi u Bosni ne smiju da ističu svoju nacionalnu pripadnost, ništa im ne pripada bez obzira na to koliko ih ima. To govore i ljudi iz Beograda, koji s druge strane isto pričaju da Albance na Kosovu zato što ih ima toliko koliko ih ima i zato što nema Srba zaslužuju sve to što su uz pomoć NATO-a oteli Srbi. Pa licemerje koje ne može da se razume, a opet dolazi znači od nas samih. Imamo taj neki moment autodestrukcije. Zašto je to tako? Da su zaslužni Britanci koje pominje Dragan, a oni jesu zaslužni za mnogo toga lošeg što nam se dešavalo, ali pre svega je naša krivica. Niko nama ne može sa strane biti kriv što smo mi povladljivi, što se lako povodljivi, što se lako prodamo za neke sitne interese i radimo u interesu onih koji su nam neprijatelji. Uvek. Bar od kad ja pamtim, a verovatno je i ranije tako bilo. Moramo da shvatimo da postoje neki nacionalni ciljevi, interesi, moramo da se očuvamo kao narod. Da se ugledamo, evo danas je ovaj sastanak na Paliću vlada i državnih rukovodstava Mađarske i Srbije. Hajde da se malo ugledamo na politiku koju Orban vodi u Mađarskoj, kako da očuvam Mađarsku, mađarski narod. Pa i da mi budemo svesni da moramo mi da očuvamo sebe ovde. A ne možemo se očuvati bez jedinstva, da kad je u pitanju neke stvari od ključnog nacionalnog i državnog interesa, ne smemo da se delimo. Možemo mi da imamo različite neke druge stavove, što kažemo, možemo mi da protestujemo ovde u Beogradu, ne možemo da menjamo vlast bez izbora. Možemo da tražimo izbore, možemo da glasamo, možemo da damo neku bolju ponudu, ali oni osnovni nacionalni ciljevi moraju da budu svima isti. I to mi smeta, bez obzira s koje strane čujem, jutro sam na nekoj drugoj televiziji, pre nego što sam došao kod vas, gledam i sad jedan voditelj priča o ljudima koji protestuju, kako su oni svi protiv Kosova u Srbiji. Pa nije tako. Onda vi terate i one koji ne misle tako, da kažu, aha, ovaj je, ne znam, ovakav. Pa da li, ne smijemo da sejemo podele. Kuda je sve otišlo to? Ne smijemo da se delimo, moramo da se ujedinimo, moramo da imamo šta su nam nacionalni interesi zajednički i da svi, koliko god možemo, naravno ima onih, ali to je zaista šačica, ali ta šačica uspe uvek da zavede neku manju ili veći broj ljudi. Kažem, ne znam da li se možemo... A test inteligencije ljudi, koga prođe, koga ne prođe. Nažalost, u koroni su ogroman broj pao na test inteligencije i ovo je jedan test inteligencije. Vidjet ćemo. Da. I dobro. A hoćemo li iz ovog testa bar nešto naučiti? Što ćemo moći da... Pa nismo naučili 1991. 1992. Ne znam. Vidjet ćemo sada da li ćemo nešto naučiti. Da li... Ne znam, meni je potpuno fascinantno da se zatvara Gazela i da se to proglašava kao neko demokratska... kao neka demokratska takovina. Potpuno je fascinantno da povedeš decu i staviš ih na rame i odeš na Gazelu. Kao, neće niko da me bije, kršiš za... Apsolutno mi je fascinantno kolika je revolucionarnost i koliki je žar tih ljudi. Ne mogu, kažem, test inteligencije, ne možemo misliti, ja ne mogu da učim nikoga ništa, niti želim. Neka sami vide šta, ako vide, ako im se čini da treba da ostanu samo oni da žive, da oni tamo ljudi ne zaslužuju da žive, da njihovi preci ovo što su radili, da su to radili za sebe, a ne za njih na Kosovu i Metohiji i svugde drugde. Ako misle da su oni ljudi iz Krajine zaslužili da odu ili iz Bosne ili iz Sarajeva, da su oni krivi zato što ih je pozvao, ne znam, Karadžić, sad čitam Karadžić i pozvao 96. da napuste Sarajevo. Mislim, ako veruju te stvari, neka veruju. Ali ja kažem da je to jedna dobro organizovana manipulacija. Naravno, pošto imate korisne idiote, to su ovi koji će imati neku korist, imate idiote. Oni su na svakom protestu, to vidite, ima neki jedan broj ljudi koji su, vidite i stalno. Imate beskorisne idiote, ti su beskorisni i za sebe, i za državu, i za sve druge. Nisam oštar uopšte, ovo stvarno mislim, i to jeste tako. Kad sad govoriš, kažeš beskorisne i... Beskorisni su i... A ko ima korist od ovoga? Pa ja, evo pogledajte, ja bi recimo obratio pažnju na Kurtija. Koji ima, koji, dakle, apsolutno je, u svakom je minusu. Dakle, on je politički i svaki drugi način gledano. Dakle, to je čovek koji je prekršio sva obećanja, to je čovek koji ide uz nos međunarodnoj zajednici, koji ide uz nos svima. I na kraju, on nije taj koji generiše nasilje, nego generiše nasilje administracije u Beogradu. I onda imamo ovde, subotom nedeljom, mi ovde gledamo ovo to protiv nasilja, a subotom nedeljom, ne znam, tamo hapse i dvoje, troje, tamo nema nasilja i ko ima korist. Pa ne znam, kažem, test inteligencije, svako mora da ga rešava, svako mora sam da ga reši sa sobom.
Ali sve ovo što kažeš sad, da radi Kurti, to mu prolazi. I to mu gleda neko sa strane. Pa ne bi mu prošlo da nema ovoga. Zamisli da imate ovakve proteste za Kosovo i Metohiju. Ja znam da ne bi bilo kamera CNN-a. Apsolutno znam. Ali zamisli da imate tu energiju. Pa posle kaže gospodo... Što misliš da sad ne bi bilo kamera CNN-a ako smo ovde govorili... Ma ne bi bilo kamera CNN-a kao što mi nismo napravili svoj lobby, nismo jednostavno, oni su izabrali stranu, one strane, i ne može napraviš lobby ako su oni već izabrali stranu. Sad to su sad priče. Znači, ne veruješ sad da su Amerikanci konačno vidjeli ko treba da im bude partner na Zapadnom Balkanu, kao što mnogi naši kolege kažu. Da se vratimo malo u istoriju. Mi smo s njima, mi smo bili jedini partneri. Znači, i u Prvom svjetskom ratu, i u Drugom svjetskom ratu, i pospašavali smo pilote. I je li teško vratiti tu konec? I 48. smo bili i preoružavali se do 90. godine kada su oni rekli nama, ne, vi nam ne trebate. Ne, vi nam više ne trebate. Dakle, nije to... To je njihov izbor. Oni su hegemon. Oni su režim. Oni su režim. Ali se promenilo nešto za ovih 30 godina? Ma šta se promenilo? Vratili su Hila iz penzije, šta se promenilo? Mislim, malo je čovjek stariji nego što je bio. On je bio planer i Oluje, on je bio čovjek učestvovao u svemu, sad je ova isto. Što su pisali planove, šta se promenilo? Pa mi nema... Mislim, gospodo, to nam nisu ni prijatelji, ni saveznici. Bez obzira šta god ko rekao, moramo da budemo otvoreni ako hoćemo da postojimo. Ako nećemo da postojimo, možemo kažemo naši prijatelji i saveznici uzeli Kosovo i Metohiju. Evo, baš super što je dato, što su saveznici uzeli. Zamisli da su ga uzeli neprijatelji. Ovako je saveznici su ga uzeli. Mislim, znate, pokušavaju, to je stvarno, to su takve zamene teza, to su takve, ne znam, verbalne baljezgarije koje mi slušamo u tim frazama, neka se obe strane suzdržavaju, pazi, uhapsili 6 strane ili ne znam 10, neka, ko je, nijedan albanski policajac nije ne fali mu dlaka sa glave. O čemu se tu radi? Na KFOR, ali najbolje na KFOR koji kaže imali smo 90 žrtava. Pa vi koji ste čuvali moj narod, iselili smo preko 100.000, iselili i ubijeno je 2,5, vi ste ti koji ste bili odgovorni. I vi žalite za svoji 90 žrtava. Mislim, ovdje govorimo jednom licem, jer ovo je borba dobro i zla. Ovo je jedan veliki istorijski trenutak koji se događa. Ovo su godine koje će odrediti neki naredni period, ako ga uopšte bude. Ako ga režim... A gdje smo mi u tom narednom periodu? Pa mi smo, nažalost, ponovo u kotlu. Mi smo, nažalost, ponovo u tom kotlu, ali i svojom voljom. Neki obožavaju da se krčkaju u tom kotlu. Jer ovo je sada prilika za neke ljude jednostavno da isplivaju. Ja, meni nije jasno... Misliš na naše ljude? Oni su vas zamišljaju kao Bidermajer, neko baci Bidermajer... Tako uhvate. I oni ga uhvate. Oni tako zamišljaju vlast. Ili neko kaže, evo, dođe vlast, dođe administracija u Beogradu i odnese kod ambasadora Kvinte, evo vam vlast, pa vi dajte ovima što se okupili. Pa gledajte ljudi, pa gde vam je politička hrabrost da se organizujete? Gde su vam stranke? Gde su vam... Kako ste zamislili uopšte? Kome da damo? Deci koje nosite, da se da vlast deci, jer to je budućnost pripada njima, jel tako? Da damo svakom tom detetu koje nosite na demonstracije. Pazite, povesti dete da neko baci petardu. Pa, ja uopšte ne mogu da razumem o što se događa. Dule, vidiš li ti malo svetliju tu budućnost i ovaj prelomni trenutak kad se prelomi, na kojoj strani smo od tog preloma mi? Mi moramo da verujemo u svetliju budućnost. To nam je jedino ostalo. Nada, ver, i ova deca koju pominje sad Dragan, moramo da verujemo u tu decu, svu decu. I ja zaista verujem da mi imamo, nažalost, ova tragedija koja nas je zadesila pre 3. maja u Ribnikaru. 3. pa 4. Mladenovca. I 3. uveče i pogotovo 4. pošto radimo u blizini te škole i skupilo se bilo, ja mislim, sigurno preko 1000 dece, osnovaca, srednjoškolaca, možda i 2000 tu ispred škole, negde 4. oko podneva. Izašao sam da odem da zapalim tamo sveću. Vidio sam tu decu i u svoj toj tragediji, gledajući u lice te dece, vidio sam da imamo zaista sjajnu budućnost. Sva ta deca su delovala toliko zrelo, toliko odgovorno, toliko svesno. Ti osnovci, srednjoškolci koji su bili tu, one su čutali, gledali li vidio. Mi od te dece moramo da verujemo u tu decu i moramo od njih da napravimo nekoga koji će sutra voditi Srbiju i da ta Srbija zaista ima svetlu budućnost. Ne smemo da verujemo i da mislimo da će nam se desiti nešto loše. Moramo da verujemo u njih, moramo da ih ohrabrujemo, moramo da gajimo neke nove generacije koje će Srbiju uzdizati, a ne da Srbija dalje tone ili da nam se dešava ono što se dešavalo u nekoj skorijoj prošlosti, nego da idemo ka svetloj budućnosti. To moramo da verujemo.
a imamo, Bogu hvala, kažem, i ta deca, kad se ide toliko deca na jednom mestu, vidim da imamo nešto što je, da imamo budućnost koju možemo da napravimo, a od nas koji smo danas tu, zavisi kako da će ta deca ići i kako će ići. I naše je da im pomognemo, da ih usmerimo. A što se tiče ovog što se sad dešava na Kosovu, pošto vidim da gledaš i u taj tekst, sve to, Dragan je malo prepomenuo, naše saveznike, prijatelje, neprijatelje, mi ovdje možemo, naravno, moramo da razgovaramo sa tim Hilom i sa svima, jer u stvari nije nama s druge strane Kurti. A imamo li mi i konkurenciju? S druge strane su oni. A i prijatelji njima, saveznici. I oni jesu, ti su... I partneri. Da, oni upotrebio dobru reč, Drago, partner. Nisu oni nama ni prijatelji, ni saveznici, oni jesu partneri. Partneri u nekom razgovoru, da. Koji nas imamo li mi ne zajednički vole... interes sad s njima? Tačnije, imaju li oni s nama, pa da se nadamo baš iz tog partnerskog odnosa da će se ova situacija pomeriti sa ove tačke? Pa jedini, ja iskreno šta verujem... Ja iskreno verujem i dalje da svim tim našim saveznicima, prijateljima, partnerima, kako god ih nazvali u Evropskoj uniji i Vašingtonu, nije interes da Kosovo ostane bez Srba. A Kurtiju jeste. Kurti bi voleo da očisti Kosovo od Srba, nema problema i sve rešeno. I mislim da mi, evo, to je jedini možda naš trenutno zajednički interes, naravno da interes Srbije, Beograda i Srba kao naroda nije da Srbi odu s Kosova, a možda nema danas ko drugi da nas čuva dole osim tog fora i naroda. A Kurti pokušava da uvuče kvor u sukob sa Srbima i mi moramo to da... Eto, to je možda jedina stvar koju trenutno imam. Ali evo sad, kad pominješ Kfor, Rama kaže, možda ćemo imati Republiku Kfor na severu, albanski premijer poručuje juče da bi... U Ustavu Kosova to je Republika Kfor, da se ne lažemo prema Ustavu Kosova. Dakle, mi moramo, kažem, da insistiramo rezoluciji 1244 kao jedinom validnom dokumentu. To je prema Ustavu Kosova u članu 183, to je Republika Kfor. Glavni zapovednik Kfora svega, znači iznad Kurtija i Skupštine i šta ja znam je komandant Kfora. O tome se i radi. Jednostavno, to je tako. E sada mi možemo, kažemo, situacije na terenu, stanje na terenu. Gospodo. Ali i na terenu je on radio mimo toga. Ne, pa Kfor čuva albanske specijalce, ljudi. Umesto da čuva narod. O tome, ja kažem, režim u... Ja ne znam zašto bi režim u Vašingtonu sada odgovaralo da Srbi ostanu na Kosovu, kada im nije odgovaralo da ostanu u Hrvatskoj, kada im nije odgovaralo u Bosni, kada im nije odgovaralo u istočnoj Slavoniji. Nikada režimu u Vašingtonu, niti u Briselu, nisu u režimu u Berlinu, režimu u Parizu. Da se razumemo. Nije odgovaralo. I zato, kažem, ne mogu da nađem ni jedan razlog zašto bi mu sada odgovaralo da ostane, ne znam, 50.000 Srba. Zašto bi mu? Nema ni jednog razloga. A Kosovo i Metohija je zaista kolevka srpske državnosti i ako nekome treba, ako neko treba da misli tome, to su pre svega Srbi. I nemamo ni jedan razlog da im verujemo. Ali složit ćeš se, i Kijev je kolevka ruske državnosti, pa vidimo... O tome govorimo. Mi govorimo o ratu religije. Mi govorimo o jednog doktrini režima u Vašingtonu, znači govorimo o tome. To su napisani naučni radovi. Wikileaks je to imao 2004. godine, pa imate pismo čuvenog njihovog elitističkog think tanka koji objašnjava Hillary Clinton kako treba podeliti Rusiju, pa da je slabost, ne znam, u Carigradu, da je Carigradski patrijarh. Znači, to su sve dokumenti koji su sad postali javni, pre neki dan su postali javni. I od Depeše su davali, ali ovi dokumenti su postali javni. Znači, u pitanju je jedan rat protiv hrišćanstva, istočno hrišćanstvo. Zapadno hrišćanstvo kao tako procenjeno je već da je pobeđeno. Ne. Ostali su, ovo što je ostalo u Vatikanu malo, i ovo je rat protiv istočnog hrišćanstva. I zašto? Pa prošle godine su ljudi u 2022. 123 crkve su ušli naoružani. Dakle, naoružani ljudi su ušli u 123 crkve pravoslavne crkve, kijevske pravoslavne, ali moskovskog patrijarhata. Dakle, ušli su i rekli ne, vi više niste. Vi više, u 123 hrama. Pa 100 miliona knjiga su ljudi zapali. Mislim, pa sve spomenike. Pa pogledajte ove nesretne Čehe, taj Konjev, taj maršal što ih oslobađa, oni su išli molili ga pre nego 44. godine da ne koristi artiljeriju. Zbog toga je poginulo ne zna se koliko ruskih vojnika da ne bi rušili Prag, da bi mu na kraju odneli spomenik i ne znam, bacili ga negdje. Mi govorimo o tome, mislim, mi govorimo o tome. Mi govorimo o strašnim režimima u Briselu, o strašnim režimima koji su potpuno anticivilizacijski, govorimo o jednom drugom svetu koji se rađa. Ružno ga nazvati multipolarni, ali svet normalnosti. A ovo što je Evropa radila sama sebi,
ovi 30 zemalja koje, to je 30 zemalja, dakle, koje su uvele sankcije Rusiji, koje vode ovaj rat, o čemu mi pričamo, pošto smo i mi uključeni u njega. Znači, to je ta Evropa koja gubi i koja sada više ne zna šta će sa sobom. Ne može se vratiti, ali nema svoje vrednosti, nema kojim vrednostima se vrati, a ima liberalnu, tu liberalnu njihovu dogmu koju nastaje sredi po inerciji, a vidi i sami, pa pazite kad imate deindustrializaciju Nemačke. O čemu pričam? O čemu pričam? Ili kada Macron moli Maska da mu napravi fabriku baterije. Znači, u Francuskoj ćemo praviti baterije, a Mask je pre toga otišao u Kinu da moli Kineze da mu daju, da mu daju patent za baterije na natrium koji su budućnost. I o tome se radi. E sad samo to treba videti, da li hoćemo da budemo u tom svetu koji propada, da odemo kao četnici u četnike 45. kao što neko traži od nas da sada uvedemo sankcije pa da odemo u četnike 45. ili ćemo da sagledamo šta nam se događa, da lociramo svoj problem i da pokušamo da napravimo zidove, da odbranimo svoje nacionalne biće i svoje Kosovo, Metohiju i svoju porodicu pre svega. E, sad kad pričamo o tom multipolarnom svetu koji nam jeli dolazi i da biramo gde ćemo biti i kažeš da je išao Musk da Kineze moli za te baterije, Blinken je bio kod Kineza i šta, kako gledate tu posetu? Evo, različito pišu mediji, tu prednjači Informer sa svojim naslovom, odnosi dve svetske supersile na prekretnici, Kinezi i Amerikancima, birajte saradnja ili rat. Zatim u Politici piše Blinken prostire crveni tepih za susret Sija i Bajdena i sve dnevne novine su naravno se bavile ovom temom. Je li vam sad nakon ove posete, jeste li sigurni u ono što smo pričali protekli godinu i po dana, da je Amerikancima krajnji cilj Kina, ili se ipak po tom pitanju napravio neki zaokret da kad su odmerili dobro i svoju i tuđu snagu, pa su rekli aj sad ipak malo da... Idemo preko Rusije u Kinu. Da, pa da nađemo neki okolni put. Pročitali ste sad naslov, ne znam gde, Kinezi Amerikancima, birajte saradnja ili rat. A mislim da je poruka Amerikanaca, birajte poslušnost ili rat, ili potčinjenost ili rat. I to je razlika te dve politike. To je razlika ta dva sveta koja se trenutno grade. Jednog iza kog stoje Amerikanci, koji žele da svi budu potčinjeni njima, ili su im neprijatelji, da instaliraju svoje rukovodstva ili rukovodstva koja su tim zemljama, da slušaju isključivo njihovu politiku i da služa prvo američkim interesima, a onda svojim ako mogu nekako da ih usklade. I s druge strane imate Kinu, imate Indiju, imate neke druge, pored naravno Rusije, zemlje velike, moćne koje se razvijaju i koje žele da vode svoju samostalnu autohtonu politiku bez toga da im se meša neko drugi. I tu je razlika u pristupu, recimo, naravno i Kina kroz inicijativu Pojasi put, ona sprovodi neke svoje interese. Ali do određene granice ne meša se, znači, saradnja bez nekog političkog mešanja u politiku tih zemalja. S druge strane, Amerikanci gde god dođu ne žele da, pošto reč, ne postoji saradnja, postoji jasan bos, kako bi oni rekli, ti slušaš i radiš onako kako ja kažem. I mislim da tu neće moći da se postigne dogovor. Daj Bože da ne bude tog rata, ali i Amerikanci pričaju o nekom ratu, o napadu Kine na Tajvan 2027. pa se to širi u neki veliki svetski sukob. Vidjet ćemo šta će biti do tad. Ako se ovo ne završi brzo, malo pre Dragan reče da je sad 44. pa bi onda do godine bila 45. i bio bi kraj rata, ali plašim se da će tek da se zahuktava u svetu, jer očigledno niko neće da, barem ova administracija u Vašingtonu ili režim u Vašingtonu neće da spusti loptu, to je sasvim sigurno, a kakav će biti neki budući, vidjet ćemo i da li će tu doći do nekog spuštanja tenzija i pokušaja dogovora da Amerikanci, odnosno režim u Vašingtonu, da shvati da oni nisu taj svetski policajac, da moraju da puste nekim drugima, da i oni vode svoju suverenu politiku. Kao što evo sad i u Evropskoj uniji imate, ja opet sam moram vratiti na Orbana, koji iako je deo te EU, iako je uveo sankcije Rusiji,
vidite kako pokazuje da vodi neku autohtonu i suverenu politiku za razliku od nekih drugih zemalja Evropske unije. Samo da bude jasnije, dakle, mi imamo s jedne strane 30 zemalja koje vodi režim u Vašingtonu i s druge strane imate kineski pojas i put, 151 zemlja. 151, znate, to je uvek kada se broji, dakle, šta je u pitanju? Pitanje je veliki, naravno, da je poraz Blinkenove politike, Blinkenovog kabineta ili Blinkenovog rajskomesarijata, kako već. On je za ove dve godine nije uspio ni jednu od 30, niko nije uveo sankciju. Da, on ima u Ramštajnu 50 ljudi, dakle, Crna Gora je dala svoje oružje koje ima, i Makedonija, i ne znam još koje zemlje, ali, razumete, u tome je osnovni problem, 151 zemlju. Šta je posledica toga? Pa posledica toga, recimo, ceo Bliski istok. Znate koliko je projekat tog puta koji će ići posle do Jemena? Pa 500 milijarda dolara. Dakle, Saudijska Arabija je 6 godina stradi Iran i tajni pregovori za koji režim u Vašingtonu nije znao. To je 500 milijarda. Znate koliko je procenjen put evropski koji je zaustavljen. Jedina zemlja koja je izašla iz pojasa i puta je nesretna Italija sa Melonijom. 1000 milijardi. To su ljudi koji imaju novac. Da se razumemo, Kina ima novac. E sada šta je problem između Amerike i Kine? Pa problem je, suštinski problem zašto je Blinken otišao. Mislim da, Penny Shedman, ona je dala sada ostavku, ona je bila šef za politiku u Ministarstvu odbrane. Dakle, pre nje prošlog meseca dva visoka oficira, ona ima nešto koje se zove kao kineska kuća, dva visoka ljudi koji su bili na čelu toga. Znači, to je odeljenje u State Departmentu koje određuje politiku Sjedinjenih Američkih Država. Znači, svo troje dalo ostavku. Zašto? Zato što je GOP. Senatori su insistirali i insistiraju, imaju predlog gotov, da se u nacionalnu dokument o bezbednosti Sjedinjenih Američkih Država uvrsti da je Kina neprijatelj, da će naružiti Tajvan, da će u roku 3 do 5 godina Japan dobiti nuklearno oružje, da će mu biti omogućeno, da se stavi Tajvan pod nuklearni kišobran. I to kada dođe iz Kongresa, to obavezuje pisce dokumenta o nacionalnoj bezbednosti. Pošto su ovi političari koji su vodili kinesku kuću izašli iz ove administracije, naravno da je Blinkenu ostalo tamo da objasni, da pokuša da objasni Kinezima da to što Tajvan uvode zakonski, što je obavezujući pod nuklearni kišobran, to što će omogućiti, u stvari, da li je Japan zainteresovan, to je druga stvar, ali što će mu omogućiti da 3 do 5 godina posjeduje atomsko naoružanje, što će projektili dugog dometa doći na japansku obalu. On je sad pokušao da objasni njima da se to neko šalio. Uopšte se niko nije ne šali s tim stvarima. Dakle, vrlo je jasno. Ja ne znam koji su rezultati. Ali da, i druga što je jako važna stvar. Njima tamo uopšte ne ide dobro u toj Rusiji. U rusko-ukrajinskoj sukobu. Ali oni su u svojim doktrinim dokumentima stavili da su oni pobedili već Rusiju. I da je Rusija nije više ni regionalna sila i sledeća je Kina. I oni to pišu doktrinarno. Dakle, i naravno da ih ljudi prvo, ja mislim da su ih prvo pitali, jeste vi normalni? Jeste vi normalni? Došao sam da uverim da imate dobre namere prema nama, a ne znam, ovo ste usvojili kao dokument. A druga stvar je, kako ste to mislili da uradite kada 90% lekova za vas u Sjedinjenim Američkim Državama pravimo mi u Kini? Kako ste to mislili? Kako ste mislili, hoćete prebaciti iPhone u Indiju, slobodno? Dakle, to su u pitanju neke stvari. To je onaj mali delić, dakle, stvari koje su za diskusiju, koje se diskutuju. To je mnogo stvari u pitanju. Dakle, globalna bezbednost pre svega. Postoje i kineski doktrinarni dokumenti. Imate dokument u 24 tačke, ne znam, koje su između CIA i Putina još u 4. februara, pa imate ovaj mirovni plan u 12 tačaka za kraj rata. To ne govori o kraju rata, ne govori o kako da Rusija i Ukrajina postignu sporazume. On govori o principima, da je bezbednost nedeljiva, da je zajednička vrednost, da to nije vrednost Sjedinjenih Američkih Država i režima u Nemačkoj, nego da je nedeljivo, dakle, da mora da važi i za Rusiju i za Kinu. Pa zamislite vi da sad pokušate objasniti vi Kinezima da nema veze što je Tajvan po njihovim kišobranom, atomskim kišobranom, nema veze što su te rakete dugog dometa donali. Pa jeste, a kad sve to sagledam, jeste. A onda, ja ne znam, mislim, koliko je to izašlo iz nekog domena logike, ja ne znam, ja mislim da su oni... Eto, to hoću pitati, zašto je teško da se to razume kad je sve toliko logično? Pa, gledajte, vi imate jednu... Ne, ali mi, da vam kažem, mi živimo u jednom informativnom gulagu. Dakle, šta se događa sa cijelim zapadnom civilizacijom i delom ove? To vam je jednostavno,
To vam je jednostavno, oni su žrtve propagande, ali propaganda je nešto što je namenjeno narodu koji to živi. Dakle, svi ti političari koji su odrastali u Sjedinjenim Američkim Državama, oni žive u propagandi da je njihovo oružje. Da je taj Abrams tenk nešto najbolje na svetu. F-35, nema ništa bolje. F-16, to je legendarno oružje. I kad živite u toj propagandi, to vam je kao, ja to uvek poredim tako, to je kao diler kokaina koji se navukao na svoju robu. On veruje u to. I kako vi sad imamo da objasnite da se sve to što vi prodajete kao najbolje na svetu, da to nije tako? Vi ne možete, ja verujem da političari u SAD, ovi nesrećnici, misle da, Bože, sad kad im damo F-16, šta će napraviti, pa sećate se kako to ide. Pa evo, zadnje dve godine, ne znam, kad damo ova haubica, 7, Himarsi, ma kaže, to će, ovo. Ali oni žive u tome. E sada, nažalost, jedan deo kod nas živi u tom gulagu. Mi živimo zaista u tom gulagu i jako je teško sada samo uporediti informacije pa da shvatite da negdje niste u pravu. Više voli, gomila nas više voli da bude u pravu. Mislim, to je kad imate jednu knjigu, njega počitate, onda se najpametnije na svetu. Već kad pođete na drugu, onda se već pokolebate. Treća, ne daj Bože. Iz kojih knjiga mi da čitamo, šta ćemo... Šta će biti s nama, šta će biti sa svima? Kad pominje kolega Vučić informativni gulag, mislim da je Srbija jedna od retkih, ako ne jedina zemlja sad u ovom... Zagovorio o evropskom prostoru, ne o Srbiji. O Srbiji nisam govorio. Pa i Srbija je deo Evrope. Da, ali kažem koliko... Da, govorim ja sad o Srbiji, u kojoj možete da čitate različite knjige, odnosno ničija knjiga se ne spaljuje, nijedna predstava nije zabranjena, nijedan koncept nije zabranjen i imate dostupnost i ovim zapadnim medijima, i ruskim medijima, samo su nam glumci izloženi, zlostavljanju. Nisu samo glumci izloženi zlostavljanju i možda sigurno da postoje neko ko je izložen i tu. Ali sad, ne znam na što si aludirao, ne bih da to komentarišem. Govorim sad o ovom informativnom delu. Postoji potpuno sloboda šta ćete da gledate, šta ćete da čitate, odakle da vidite da sami izvlačite zaključke. Moramo biti svesni realni gde se nalazimo, pre svega mi i geografski. Sve je mnogo lakše bi nama bilo da smo mi negde danas na prostoru, recimo, gde je Mongolija između Kine i Rusije, ne bi imali svih ovih problema koje sad imamo. Ali smo tu gde smo i moramo da plivamo u toj bari punoj krokodila koji su oko nas, da pametno plivamo i da isplivamo nepovređeni. I nadam se da hoćemo. A ovo, kažem, moramo da sprečemo te podele, pre svega kod nas, ne možemo ih sprečiti nikako. Ali svako malo neki veliki talas te zapljusne u tom plivu. Pa, talasi zapljuskuju, oni udaraju, grickaju, a ti se boli. Ali mi smo vešti plivači, to što. Ne bi nama pomoglo kad bi se mi opredeli na tu jednu stranu. Ništa mi ne bi dobili. Ništa ne bi dobili, samo bi izgubili. I to je greška onih koji pričaju, da, Srbija je trebalo, ne znam, da uvede sankcije tad i tad. Kako bi veselje bilo? Šta bi dobili? Apsolutno ništa. Dobili bi neki, da se vratimo u početak emisije, neki pojedinci bi nešto dobili, napunili bi svoje džepove, neke bankovne račune i to bi bilo to. Kako bi živeo ostatak naroda ili kako bi živeli Srbi na Kosovu i da li bi živeli, da li bi smeli da govore da su Srbi, da li bi mogli da pričaju srpskim jezikom. Vidimo i danas kako im je, kamoli šta bi bilo da potpuno kapituliramo. Da smo uveli sankcije, to ću da kažem, da. Nismo stigli uopšte o poplavama da pričamo, iako je važna i goruća tema, ali evo, pričat ćemo u nastavku. Ranka, vama svakako hvala na ovom razgovoru.